Čekaj. Evo te! Skinula mi fišaj. I to bez mene, onako na meni je bio negdje zahvaćen onda. Stani, sam malo. Sad će ja mislim biti, znaš šta, ja ću bez njega, bit će to dobro. Da. Dakle, ako se Da, to vidi. ovdje sad. Dobro, kako ćemo sad? Ne? Ništa, ista postava, sve isto. Da. A da mene malo snimiš, a dobro snimaš mi Ajde, da srema. idem ja za tobom, ajde. Za mnom. Ajde, Malo sad za njima, ajde. može. Ajde, ali nemojte baš odmah. Dobro, sad ga to snimi malo. Tu ovaj dio, ajde. I za njima. Vidi da meni srema. Onak jak moram ići dalje, ajde. Odi. Jebeno, čekaj, malo tiho stani na nju malo. Pošto je široka. Kako jebeno ide, Drugi put je još bolje, kužiš. Jebeno, Dobro, a? Odlično, A stigo si me ti, a? Pa idem ja, još pazi, ja sa štapom sam još. Bravo. Di je? A si vidio tamo gdje sam stao, morao sam. Aha, Morao sam. ja sam protutnio lijevo od toga. Bravo. Na lijevoj strani ima manje. Evo je. Snimaj. Ajmo Tihana! Ruke mi držite, jebote, ovo je teška štapčina. Pa sad ti ravno tiš, sad samo bacaj. Ej, zadnjih put kad smo bili. Da? Okej, idemo ovak malo. Znaš, nisam bila. Jebeno, Aj sad vas dvoje, krenite, ja ću za vama lagano. Može, ej. Ovu jelkicu dole sam se ja bio zabio prošli put. Da? Sad ću vidjeti na sredini je tako. I znaš šta, bila ti je puna snijega. I kako sam se zabio, rekao aj dobro, nije mi ništa. I sav snijeg na mene. Jo. Da. Može? Ajde. Da, sad ne moraš mene čuvat kako te ubijam. Ajde ima za nje. Šta snimaš? Ajde. Jebeno.